Narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević, na osnovu člana 92. stav 2. i 4. Poslovnika Narodne skupštine, predložili su da se na dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o planiranju i uređenju prostora i naselja, koji su podneli Narodnoj skupštini 21. aprila 2015. godine. Da li narodni poslanik Zoran Živković ili gospodin Vladimir Pavićević želi reč? Da, reč ima narodni poslanik Zoran Živković. Izvolite. Oblast planiranja i izgradnje se vrlo teško rešava u Srbiji dobrim zakonima i to je tradicija koja traje više decenija. Posledica toga je jedan urbanistički građevinski haos koji ne treba vezivati samo za ovu Vladu, niti za prethodnu, niti za onu pre nje. To nam je deo tradicije, da se ne poštuju zakoni i zato je potreba za donošenjem jednog dobrog zakona iz ove oblasti jako velika. Takav jedan zakon je donet 2003. godine, ali je onda akcijama raznih sledećih vlada i ministara pokvaren, izmenjen u dobrom delu. Pre godinu dana smo dobili novi zakon, odnosno dramatične izmene starog zakona, za koje i sama ovde prisutna ministarka rekla da nije savršenstvo iz te oblasti, da treba raditi dalje na uređivanju ove oblasti i mnogi segmenti koje bi trebalo jedan ovakav zakon da obrađuje nisu dobro rešeni ni u izmenama i dopunama koje smo imali krajem prošle godine. Zato smo poslanik Pavićević i ja, uz ekipu stručnjaka koju je vodio Marin Krešić, napravili novi predlog zakona koji sada ponovo obnavlja neka dobra rešenja iz 2003. godine i unosi nova rešenja koja su posledica promene u tih 10 godina. Ovim zakonom koji mi predlažemo prvi put su ustanovljeni i u celini definisani novi Republički zavod za prostorno i urbanističko planiranje, ukida se Inženjerska komora, a osniva se Strukovna komora Srbije, kontakt plan se uvodi u izradi plana, proširuje sistem prostornih planova prostornim planom predela i tako dalje. Malo je vremena da ja sad izgovorim sve ono što ovaj zakon donosi. Jednim delom je, kažem, obnovljeno i ono rehabilitovano i ono što je bilo dobro u zakonu iz 2003. godine i data su potpuno nova rešenja za najveći broj novih načina kako rešiti ove probleme u kojima živimo. Kažu da je preko 1.000.000 stambenih jedinica ili građevinskih jedinica u Srbiji nelegalno. To je posledica nepostojanja dobrih zakona u našoj prošlosti i loše primene nekih dobrih zakona koji su bili doneti, ali nisu primenjivani. I zato ja apelujem na predsedavajućeg da kad ja završim pritisne zvono, što bi trebalo da izazove kod poslanika vlasti potrebu da glasaju za ovaj predlog zakona. Hvala. Zahvaljujem, gospodine Živkoviću. Narodni poslanici Zoran Živković, izvinjavam se, stavljam na glasanje. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 14, protiv 2, uzdržan niko, nije glasalo 159, ukupno 175 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog.